ljudi, nemam spavno laziti. Danas ćemo igrati veći ili manje. To je samo moja sestra. Ja. I poslije 2 dana bez snimanja napokon se vraćamo. Dobro pogrešio. Dobro. Las Vegas. Oh yeah. Dobre, bato. Znam se ljudi, ne znam, nešto mi nije. Ka? Aha. Nešto mi se nije snimalo, ne znam zbog čega. Evo, sam bi došlo. A sad nam došlo? Trebalo je ovo gore. Znam. Nešto mi došlo sad da snimam. I eto, krenuli smo. U glavi jedna pesma, joj. I pročitala. Znaš ja čitaš? Pročitaj ja piše. A nije. Znaš šta je? Sad ja da. Neću više ništa raditi poslije. Ko kaže? Bulgar. Ajde pogrešim. Ovo ne mogu da predstavim pravi tu pesmu sebi. Koju? A nisam da kažem. To je moje... Ovo su ovdje awesome. Šta ćemo ovo onda se zazve? Ikla. Šta je? Mi tačno ga treba ubiti. To šta? Šta je? Ja. A šta je tako? Nemoj da pogrešiš za džabe. Dobro je. Pokažem za džbe. Da, pogrešiš za džabe. Kad je ova dva ista, je ovako. Manje. Znam. Ja gledam ova slova. Tu nema veze sa slovima. Ima. Nema. Joj. Ja čekam tebe da stisneš. Dobre. Nisi ne vidjela. Dobre. Stani. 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 Pusto je negativno. Stani, Jelena. Nemoj oma da klikćeš. Što? Tako. Stani, polako. Gledaš skor. Stani. Dobri ljudi, prešli smo naš skor. Sjelo. Prešli smo skor. Ovo je naš najbolji skor do sada. Da. Šta je moja. Evo da vidite da sam u klipu. Sjepo se. Da sam u klipu prešao ovaj skor. Da. I sjebo ga odmah. Pa sam mi snimama, razumiješ? Ne. Sam ima si veći majmune. Nije tako. Ko kaže? Samo. Što ti ja? E, pa ne može. Azo! Šta je ti bi stavila manje? Baš da. Pogrešio ti. Aj sad ti to. Nikad nisam se vidio na skoj. Ajde. Sad samo jeli. Chill. Pusi. Jelena? Kako si? Da.
Ovo krenulo igro. Promašaj. Ne smijem se slici nego jelan. Izvanite ljudi, izvinite. Šalim se, izvinite. Slučajno sam prestisnuo ovo. I skidao sam do pi. Samo ja. A da, ja, zaboravio sam. Trebalo je dobro. Nije. Yes. Nije. Jer mi odvod vas. Pa ti? Uzom. Ja bi znala da bi dole pisali gore. Big brother. Trebalo je dole. Što si mi stisnuo? Kako? Treba si dole. Ajde, ti kad izgubiš, onda ja. How to make money. 306 šansa. Allah. Molim, Ako da nešto- kod tebe. Ako nešto čujete, to je moja... Baba! Kako je to? Nije tako. O je. Ovako. O je. A još on. Nije to. Pokaži. Mm. Ovo sam sjepao nos. Ovo je trebalo. I dobro, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se ponovo sljedećoj. Ćao. Ćao. Ćao.